Dnevno umemo da kažemo, e, upravo sam mislio na tebe. Ili da podržimo onu narodnu, mi o vuku, a vuk na vrata. Vrlo retko mislimo i pričamo o tome šta su zapravo misli. E, to će upravo biti tema večerašnje emisije, stoga mi je zadovoljstvo da u studiju Televizije AS pozdravim našeg dragog gosta, profesora doktora Svetozara Radišića. Dobro večer, dobro nam došli. I vas pozdravim i sve gledalce Televizije AS. Večeras ćemo pričati o vašoj knjizi koja se zove Dok misli stvaraju kosmos, jednoj sjajnoj knjizi koju, evo, moram da kažem da sam je više puta pročitala s obzirom na njenu nesvakidašnju sadržinu, ali morate mi potvrditi ovo sa početka. Koliko mi zapravo svakoga dana razmišljamo, zamišljamo, odmišljamo, a i o samim mislima ne razmišljamo mnogo? Pa ja mislim da je osnovna pobuda svih mojih istraživanja upravo to što sam shvatio još kao mlad čovek, čak bih mogao da kažem u gimnaziji, dok sam čitao psihološke romane i knjige iz psihoanalitike, da ljudi jako malo misle. A te kasnije, godinama kasnije, sam dobio i potvrdu, budući da sam dolazio i do te literature gde se govori o mislima. Ono što mi je bilo žao i što je ostalo kao žal i sad u ovim godinama je to da mi ne učimo o mislima u školi, budući da je nemoguće napraviti bilo kakav sistem bez misli i da učimo samo pravila mišljenja iz knjige koja se zove Logika, a da sve ostale knjige samo dodirno imaju veze sa mislima. Pa čak se ta knjiga zove Psihologija, dakle, i knjige koje imaju veze sa psihom. A mi, inače, smo napravili takvu klasifikaciju da je nemoguće i doći do misli, jer mislimo da se u nekim predmetima uči o mišljenju, a ne uči se, zato zapravo recimo u knjizi Psihologija nećete naći ni definiciju psihe, što znači da neko ne razlikuje, ako misli da je u psihologiji i napisano nešto o mislima, on ne razlikuje misli od emocija, ne razlikuje misli od nagona, ne zna definiciju misli, jer kada zna definiciju misli, onda može da napravi i jednu korektnu klasifikaciju, tačno da znaš šta od čega zavisi. Dakle, zašto su misli jedna vrsta energije, zašto su emocija neka druga vrsta energije, zašto je nagon neka treća vrsta energije. A kada se to sve složi, onda zapravo može da se dođe ne samo do toga da mi ne mislimo. Ja sam siguran da mi ne mislimo, nego najčešće pomislimo, najčešće zamislimo, pa onda ponekad i domislimo, ali to domišljenje, to znači stvoriti kompletan misleni model, se zaista jako retko događa. I to se čak ne događa ni u presudnim životnim trenucima, koji su, na primjer, izbor zanimanja. Znači, ako čovjek odlučio svoje sudbine i nekoj prekretnici u životu i pritom ne domisli to šta treba uraditi da bi ostvario svoj cilj, on zapravo samo na neki način misli, ali te misli, budući da ne traju dugo, to obično se završi na pomisli, zamisli nekoj negde nedorečenoj misli ili nedomišljenoj predstavi, mentalnoj predstavi, a onda je nemoguće to ni obaviti. Zato nam se i događa da stalno nešto lutamo kroz život, mislimo, na primer, u poznacima navoda, da smo za nešto određeni, onda glumci pričaju kako su oni pošli da glume, a završili u fudbalu, a fudbaleri da su hteli nešto drugo da urade, a to im se nije dalo i tako, zapravo oni nisu dovoljno mislili o tome šta hoće i napravili kompletan model ostvarivanja cilja. E, sada me interesuje, kada već pričamo o mislima i o različitim procesima mišljenja, koliko je kamen spoticanja nerazumevanje ili neshvatanje onoga što se misli?
Jedna dobra rečenica koju sam upravo pročitala u vašoj knjizi je misao Edvina Abbota koja kaže: prirodno je da kvadrat ne razume kocku, nedostaje mu još jedna dimenzija. Da li je to tako u životu? Pa to je toliko, to je, ja mislim da Abbot je govorio o prostoraziji i rekao jednu nevjerojatnu istinu koja zaboli uvek tačku. Zaboli tačku u odnosu na liniju. I zaboli liniju u odnosu na ravan. I zaboli ravan u odnosu na prostor. Dakle, zašto? Zato što mi nismo različiti samo po tome šta smo završili, koje škole smo završili. Mi smo unikati u svakom smislu. Dakle, mi nemamo iste nivoje. Dobro je što uopšte uspevamo da se sporazumevamo. A budući da smo završili, na primjer, različite škole, pa se razlikujemo u horizontalnoj sferi po branšama. I teško je da neki psiholog razgovara o pravu sa pravnikom, ali kod nas je sve dozvoljeno. Tako da mi smo stručnjaci za sve ili univerzalne neznalice i to pomiruje te nemogućnosti i razlike među nama. A zapravo ih mi pomirujemo na jedan potpuno veštački način koji je opasan i koji nas i dovodi do svih sukoba i svih nesuglasnica, jer mi ne znamo šta neka druga branša misli pod istim pojmom. I često nam se događa da kažemo neku reč, da ne shvatamo da neko drugi pod istom tom rečju podrazumeva sasvim drugi sadržaj pojma. Ali se mi ne razlikujemo samo po horizontali i po tome što smo analitički izdeljeni u ko zna koliko različitih naučnih pristupa. Pa, na primjer, Vojno-medicinska akademija ima najvjerojatno najmanje 50-ak profesija. Mislim, ono, kad počnete kako je sve čovjek izanaliziran i koji je sve organ dobio svoju nauku. Dakle, mi imamo nauku vezanu čak i za organe. Ali zamislite sad njihov razgovor, kad oni treba da govore stručno o tome što najbolje znaju. Tu razgovor ne postoji. Ako se drže naučne reči i ako govore jezikom nauke, kako se to u nauci kaže, oni ne dolaze u kontakte i ne trude se, jer naučnici izbjegavaju takve vrste mešavina, da na jednom naučnom skupu svi oni govore o jednom organu sa različitih aspekata. Ali ona vertikalna razlika je možda još važnija, a to je da smo mi po vertikali različiti. Mi se razlikujemo i po tome što su nam tela različite. Razlikujemo se i po tome po količini energije koju sadržimo u sebi. Razlikujemo se po tome što su nam duše različite. Pa te duše imaju različite psihe. Pa onda ta, na primjer, um nam je različiti. Imamo različite informacije u tom umu. Pa smo duhovno različiti. Ima ljudi koji uopšte tu dimenziju i nemaju. Ateisti, recimo, čak i nisu produhovljeni. Grubo to govorim, zato što, naravno, to univerzalno nije uvek tačno. Ali u principu, ako se mi toliko razlikujemo po vertikali, onda je zaista čudesno da se razumemo. Ako neko priča o Bogu, jer je pročitao svetootačke knjige ili zna sveto pismo, malte ne, na izust, što bi rekli Rusi, a neko nije ni pomislio da treba da pročita, onda je zaista čudesno da oni uopšte ulaze u priču i da spomenu reč Bog, budući da oni imaju sasvim drugu predstavu o tome ko je i šta je Bog. I dok ne dođemo do te kompleksne teme, šta je zapravo Bog, moramo, pominjali smo ovdje naučna mišljenja, naučna razmišljenja, misli. Misli imamo i u svakodnevnom životu, u svakodnevnoj komunikaciji. Ako ne obraćamo puno pažnju na to, psiha, svest, um, sve utiče na sopstvenu energiju. Pa tako imamo i misli koje su pozitivne i misli koje su negativne. Kako se one, hajde da kažemo, apsorbuju na čovečije telo, jer je poznato da pozitivne misli mogu pozitivno da utiču na život, a negativne u mnogome da oduzmu od kvaliteta. To je
jedna uslovna podela, to reći da nešto je pozitivno ili negativno, je samo u dogovornoj stvarnosti. Mi smo se dogovorili da pod nekim pojmovima nešto podrazumevamo. Dakle, kad neko kaže ja pozitivno mislim, pitanje je da li on uopšte zna što znači pozitivna misao. Ja ću reći grubo šta mislim i kakva je razlika između dve pozitivne misli. Naprimjer, ako ja kažem ja sam zdrav, to je pozitivna misao. Ali ako ja kažem ja nisam bolestan, mnogi će misliti da je i to pozitivna misao. Ona nije pozitivna jer sadrži drugu reč koja je ključna. Dakle, reč zdrav utiče na jedan način na organizam, a reč bolestan drugačije. Zašto? Zato što smo mi zapravo psihosomatski organizmi i zato, evo sad, nauka konačno i medicinari polako dolaze do jedne svesti koja je bila poznata pre više od 6000 godina, da je većina od 80% prema 100% bolesti i razdešavanja organizma psihosomatska, dakle da psiha zapravo utiče na organizam. I kada neko hoće da pomogne sebi, on zapravo ne može to da uradi svesno. Može da uradi samo preko podsvesti. Mnogi ljudi, naravno, i sasvim prirodno, ne znaju put ka podsvesti jer se ni to ne uče. Kada bismo mi mislili o mislima, kada bismo učili o emocijama na pravi način, koliki je značaj emocije, koliko je ona snažna, kada bismo povezali emocije sa srcem na pravi način kako je ono zaista povezano i misli sa mozgom kako su one povezane, onda bismo znali i te puteve dolaska do podsvesti. Zapravo, kogod hoće da učini dobro sebi, on može da iskoristi moć misli i može da misli tako da se isceli, kako kažu, van medicine. U medicini bi to isto lečili lekovima zato se zovu lekari. Malo izgleda smešno u 21. veku govoriti o ljudima koji leče psihu lekovima. Zapravo oni rade jednu jako ružnu stvar, umrtvljuju ljudski organizam i ne dozvoljavaju ljudima da ispolje sve mogućnosti koje su organizmu date. Jer svaki organizam, ako ga ne napadamo, se samo isceljuje. On, dok je zdrav, naročito, dakle, mladi ljudi, ako ih pustite da se odmore, oni će pokupiti energiju. Ovdje smo već toliko razdesili sistem, i svoj sobstveni, ali i društveni sistem, da nismo svjesni da, recimo, je opasno ovo što se događa da ljudi noću žive i rade, a da danju spavaju. Dakle, to zamena koja je pre nekih 30-40 godina bila nedozvoljena. Majke nisu nikad dozvoljavale detetu ili bebi da zameni dan za noć. To se danas dogodilo kao sistemsko rešenje. I danas je svima normalno da ljudi noću žive, uslovno rečeno, po znacima navoda, a danju da spavaju. A to zapravo je suštinski problem ljudskog roda, ne svakog pojedinca, jer noću se drugom vrstom energije napaja organizam i mora organizam da bude u horizontali. Onda se napaja mesečevom energijom, a u toku dana sunčevom. I ako se toliko razdesi taj pristup energijama, onda i dolazimo u ovu situaciju da imamo poremećaje u organizmu do koji se dolazi ili do uzroka tih poremećaja samo dolaskom do podsvesti. U vašoj knjizi se upravo to i pominje koliko mesečeva energija i sunčeva energija mogu da utiču na ljudski organizam. Pa nije to vezano samo za planetu Zemlju i za naš satelit Mesec. U kosmosu, gde god postoji planeta sa sličnim uslovima i gde god postoji satelit sličan Mesecu, postoji taj odnos energije koji omogućava život. I najverovatnije da će naučnici posle nekog vremena, umjesto priče o vanzemaljcima i
plašeni ljudi s vanzemaljcima i saznati gde je moguć još život. Poslali smo neke, naravno, kosmičke satelite u kosmos da nam kažu u nekom izboru od 100 miliona planeta koja bi mogla još da ima život. Ali je jako važno shvatiti da samo taj odnos, budući da sve u kosmosu harmonično, taj odnos koji je negde na odnosu zlatnog preseka ili Fibonačijevog niza omogućava i te vrste protoka i energije koje omogućavaju život. Dakle, život ne bi nikako mogao da postoji ni bez prostora, ni bez vremena, ni bez energije, a kamoli bez misli. Dobro. Šta sve utiče na misli ljudi, pogotovo danas u svetu modernih telekomunikacija? Nemojmo zaboraviti da su sumnja, strah i stres, kako ste napisali, najveći neprijatelji današnjice. Zaista, možda je strašno što se za reči, ili je to možda neverovatno, ali istinito, sve počinju slovo sa, čak ih ima i četiri sa, čini mi se. Ali zaista je opasno kada ne verujete. Bez vere se ne može ništa postići. I nije čudo da je čovek smislio religije. Jer religija nas uči da verujemo. A bez vere je nemoguće bilo što ostvariti. Jer taj niz se prekida. Dakle, nije dovoljno da mi imamo ideju, da imamo želju da ostvarimo neki cilj, da imamo volju da ga ostvarimo, potrebno je da imamo i veru da ćemo postići taj cilj i onda se on pretvaranjem u mentalnu predstavu stvarno i ostvaruje. Dakle, bilo koja komponenta, bilo koja karika da nedostaje u tom nizu, nemoguće je bilo šta uraditi. E sad, kako sve utiče na naše misli i šta sve utiče na naše misli? Pa svaka frekvencija koja je na frekvenciji misli utiče na naše misli. Mi smo tehnološki i tehnički, kad kažem mi, mislim na ljudski rod, došli dotle da stvaramo instrumente koje mogu da istraže, recimo, ljudski mozak ili da podese naš organizam. Postoje mikrotalasne metode, rezonansne metode koje nam omogućavaju podešavanje, recimo, energije u akupunkturnim tačkama, u čakrama, kako kažu istočnjaci. Da prvo podešavanje energetskog organizma je moguće. Ali kada vi možete da dodate energiju, i to onu koja je potrebna ljudskom organizmu, ja mislim da tu je jedna nevjerojatna zabluda tih ljudi koji se bave energijama, što oni misle da je sve elektromagnetna energija. I misle da mogu elektromagnetnom energijom da podešavaju ljudski organizam. I sve dok to budu mislili, mislim da neće uspeti u tom naumu ni da pomognu čoveku, moguće će naravno da mu naude. Jer svaka energija utiče na ljudski organizam. I jako je važno shvatiti razliku između energije. Rusi već imaju dosta naučnika koji se bave tom oblašću, uglavnom su u jednom institutu u Novosibirsku. Jedna od najzanimljivijih knjiga se zove Spirala ili Spiralj, koja govori o tome da postoje energije koje su vezane, recimo, za naše misli, ali postoje energije koje su vezane za našu dušu. Dakle, vibracija duše nije jednaka kao i vibracija misli, kao i vibracija, recimo, neke naše emocije, niti vibracije nagona, ali tu se može saznati, na primjer, da postoje polja energetska koja utiču čak na to da li mi imamo neke sposobnosti, kako bi rekli ovi koji ne vole da čuju, kažu paranormalna Srbija, pa postoje paranormalne pojave koje se uče u parapsihologiji umjesto u psihologiji. A bilo bi dobro da psiholozi zavrnu rukave, kako bi rekli, pa ponovo počnu naučno da istraže sve neistraženo, pa sve to što je sad paranormalno ili što je u sferi parapsihologije, ti fenomeni bi trebalo da se istraže i da se ustanovi šta je od toga istinito, a šta nije, jer je to jedini put shvatanja
šta mogu. Samo je ovu rečenicu, da kažem, direktno za uticaj na naše misli. Dakle, postoje uređaj, to je on, na primjer, onaj uređaj koji vam određuje da li ste vi u istini ili niste, ako vas neko stavi na poligraf. On je već jedan od uređaja koji je povezan ili sa mozgom ili je povezan sa srcem, znači, ili određuje po pulsu ili određuje po vrsti misli. Ali se misli mogu već i grafički prikazati, to su uradili Japanci. Dakle, postoje uređaji koji grafički prikazuju rad i mozga, na primjer elektroencefalograf, imate znači uređaje koji čak i aparate koji koriste i lekari, znači medicinski stručnjaci, koji mogu da leče ljude ili isceljuju, bolje rečeno, i na daljinu, zato što rade na onim vibracijama na kojima radi ljudski mozak, pa prepoznaju indikatore i zaključe šta je razrešeno u ljudskom organizmu. Japan nam je još uvijek i tehnološki i po standardu daleko. Mi smo u Srbiji, a ono što je još uvijek, čini mi se, u Srbiji aktuelno jeste nedoumica, postoji li magija? Imamo dosta podeljena mišljenja, neki veruju, neki ne veruju. Šta je zapravo magija? Da li je to energija, pozitivna ili negativna, koja se prenosi upravo putem misli? Magija je nevjerojatno kod nas izmistifikovana. Dakle, ništa logičnije nego da ona postoji. Zapravo, svi rituali koji postoje u svetu, čak i oni crkveni, a kamo li oni mističniji koje obavljaju ljudi, recimo, u masonskim organizacijama prilikom inicijacija, su magijski rituali. Zašto je potreban ritual da bi izazvao veru u čoveku? Dakle, magijski ritual koji primenjuju u masoni, bilo gde na planeti, je zapravo ritual koji pripada egipatskoj, odnosno staroegipatskoj magije. Svi koji se malo više razumeju u to područje, oni će vam reći kako izgleda taj ritual, koga će oni se spominjati u ritualu, da su tu i zvezda Severnjača, i Oziris, i boginje Izida, i Horus, i nema šta neće od likova iz istorije spomenuti. Zavrtanje nogavice ili bilo šta u onome, kopanje rake ili recimo neka vrsta simulacija vaskrsnuća, sve su to magijski rituali koji treba da ubede onoga koji u njemu učestvuje da u nešto poveruje. Zapravo, oni koji se bave magijom izazivaju ono što je u nama homo religiosus. Toga smo svi svesni i to priznajemo da postoji. Izaziva se kod čoveka vera, ona može da bude pozitivna i negativna. I zato postoji, recimo, u Indiji i negativni i pozitivni bogovi. Sve zavisi šta je koja religija odlučila da ima kao osnovni koncept. Ali činjenica da je, recimo, Aleister Crowley radio pod okriljem države magijske rituale koje je čak štitila i vojska za vreme Drugog svjetskog rata, odnosno za vreme bombardovanja Londona i Velike Britanije. Dakle, ne može niko da kaže da magija ne postoji, ali je ona u tom smislu, da je to zapravo jedan sistem koji je negde proveren, a negde neproveren, jer se prenosi s koleno na koleno, pa babe prenose svojima, znajući kako čovek misli. Jer ako oni vama gledaju u šolju, ono zapravo pokušavaju, što je primitivni čovjek naravno preće da poveruje, pokušavaju da iskoriste naše neznanje i da nas ubede u neke stvari koje su zapravo nepostojeće do tog momenta dok ne počne da radi mag ili beli ili crni ili vračara ili veštica, jer oni posle toga pokreću jedan mehanizam u nama.
kao mi njima poverujemo da vas pitam, i kažu nam da smo bolesni, mi ćemo se sigurno razboleti jer ćemo psihosomatski sve da odredimo po onome što su oni rekli. I suština magije u tome da mi poverujemo u to šta nam se govori, bilo to da je pozitivno ili negativno. Dakle, postoje među njima, da se oni zovu beli magovi, ljudi koji će vam govoriti navodno pozitivne stvari. I vi ćete, zašto su vas ubedili, na primjer, ako nešto nije u redu u organizmu, da je to u redu, pomisliti jeste, to je u redu, i onda će vaš mehanizam preko podsvesti zapravo određivati ono što je suštinska magija. I ne treba neko da kaže da je to pozitivno ili negativno. Zapravo, zavisi sve od toga šta mi radimo sa ljudima. I budući da zaista postoje osobe koje i ne znaju šta rade, a to su uglavnom primitivne osobe koje prenose nešto tamo, čuli su kako se to radi, gledanjem u pasulju, u nešto drugo, do tarot karte. Čak i ti su smešni. Oni ne znaju verovatno ni kako su nastale tarot karte i šta je to uradio Aleister Crowley. On je pravio te mentalne predstave koje su isto samo ubeđujuće. Oni ubeđuju ljude. I ako vi dođete do ubeđenja ili do uverenja, sve ostalo je na vama. I niko ne može da utiče na čoveka magijski ukoliko on nije otvoren za to i ukoliko on to ne uradi sam sebi. Dobro, i sada sa druge strane, apropo ove priče, možemo da zaključimo da vera i energija molitve mogu pozitivno takođe da utiču na čovječe. Apsolutno. Mislim, mi treba da budemo zahvalni Bogu što pripadamo hrišćanstvu, iz prostog razloga. Sad ja neću ni jednu drugu religiju da ni da povredim, ali prosto govorim kao hrišćanin. Dao nam je Hrista kao ključ. Hrista, kada pratimo i pokušavamo da budemo na Hristovom putu, zato zapravo mi pokušavamo da budemo ono što nismo, a to je da budemo bezgrešni. Budući da smo prepuni greha, svakodnevno pokušamo da se odreknemo zla u sebi, a čovek ima u sebi i dobro i zlo, zavisi šta kroz život potencira. Ako danas govorimo i mislimo, na primjer, o farmi koja je aktuelna, tamo je toliko zla prikazano da mi ne možemo da shvatimo da li država toliko podržava jedan koncept koji je opasan po ljude, jer reklamiraju i ono što je zabranjeno po zakonu, i alkohol, i duvan, praktično pušen na javno mesto, iako je zakonom to zabranjeno, ne znam kome to odgovara, a da ne pričamo o psovkama. Dakle, šta sve rade, mnogo je veća šteta od postojanja takvih emisija, nego da bismo to isto vreme otišli u crkvu ili u školu. Bolje bi bilo da smo otišli na neko predavanje gde nam se govori šta znači biti uviđavan, šta znači biti pošten i šta znači biti častan čovek i šta znači biti vaspitan. Dakle, mi ništa od toga nemamo, ali reči su izuzetno moćne, i budući da smo došli u tu situaciju da smo izloženi medijima, a i školskom sistemu koji je već u dobroj meri pomeren, onda nam preostaje jedina crkva za koju je gospodin Đinđić govorio, kome je do morala nek ide u crkvu. Rekao je jednu veliku istinu, samo vjerojatno to nije mislio, ne znam, nisam mu bio mislima. Evo opet tema, da li je mislio ili nije mislio? Ne znam šta je mislio, ali znam sigurno da je rekao tačno. Kome do morala on treba da ode u crkvu, posebno ako nije naučio šta je to moral, ni od svojih roditelja. Ako su nam u toj situaciji i vaspitači i učitelji, i nastavnici, i profesori, dotle da pričamo danas i o homoseksualizmu i o pedofiliji i o sličnim problemima. Dakle, mi imamo zaista veliki problem koji je vezan za misli, vezan je za reči, vezan je za energije koje nas prožimaju, a molitva jeste način da se mi povežemo sa prapočetkom, sa Bogom, dakle, sa Tvorcem. I budući da je Tvorac simbol, dve reči ga simbolišu, to je istina i ljubav, onda bismo mi pomoću te dve reči uspeli da se oplemenimo.
Dakle, ne bismo radili sve ovo što kažem da radimo. Dakle, ako je čovjek u istini, onda on vodi računa o tome i šta i kad priča, i ako voli iskreno, onda on zaista prenosi pozitivnu energiju na sve oko sebe i čini mnogo dobra sebi i ostalim. Ako ja sad budem citirala mudrost od Tadeja koji kaže kakve su ti misli, takav ti je život. Kažete mi onda u kakvom svetu mi živimo danas? Pa to je toliko očigledno da, ja sam eto spomenuo farmu, ne treba farmu, treba samo preći redom po svim kanalima na televiziji i vidjet ćemo kakav je to svet. Da smo vaspitani, verovatno ne bismo izgovarali reči za koje su nas učili kad smo bili mali, rekli su to su ružne reči. Nisu čak trebali više od toga da kažu. Dakle, mi živimo u svetu koji je poremećen u svakoj dimenziji, a posebno u toj osnovnoj. Dakle, naše su misli nečiste, naše zlo izbija iz nas preko tih misli. Mi se zapravo neprestano slikamo. Svaka komunikacija između ljudi, mi sad kad govorimo, mi se slikamo. Ali ne samo formalno, nije ovo samo fotografska i slika kamere, ovo je slika naše duše. Nas dvoje sad ovde slikamo svoju dušu i mi smo ili sa Bogom ili nismo sa njim. Dakle, ne postoji treća varijanta. Mi ili govorimo tako što su nam pozitivne misli i čiste, ili ne govorimo. Ljudi kada nas posmatraju, oni to sami zaključuju. Kada bi bile sve emisije produhovljene, dakle, kad bi imali sve dimenzije koje su potrebne emisijama, onda bi to značilo da mi imamo izvanredno društvo koje je kultivisano, gde svi znaju šta rade i naravno to bi bilo idealno društvo. A Hrist nam je upravo pokazatelj, budući da je jedini bezgrešan i dat je kao simbol bezgrešnosti, kako mi, čemu treba da težimo? I kada težimo da budemo bezgrešni, mi ćemo samo doći negde do nekog nivoa bezgrešnosti, a pritom to mora da bude neprestana težnja. I jako je teško oponašati Hrista. Gotovo je nemoguće. Ali ako se neko poistoveti sa Hristom i uspe toliko da očisti svoju dušu, on je zapravo isto što i Hrist. Ako neko uspe da dostigne njegov nivo, onda se on poistovetio sa Bogom. Dobro. I da malo promenimo temu, ali ostajemo u mislima. Vrlo često se kaže pojam pročitao sam ti misli ili znam šta misliš, ne moraš ništa da govoriš. To je fenomen poznat kao... To je prost fenomen. Jest. Pa dobro, zove se telepatije. Ali nama je svima dato od početka da imamo tvoje mogućnosti. Zapravo sve u našem razvoju, mislim na civilizaciji, opet govorimo o ljudskom rodu, je usmereno ka tome da mi potisnemo one osobine koje je imao čovek na početku. Dakle, na početku je mogao... Prvo je bio energija, koliko ja znam. Dakle, pa se tek onda očvršćavao i dobio telo. Ali zapravo misleona energija ili ta energija kosmička, umna energija, je čovjekova duša. I čovjek je svojom dušom povezan zapravo, sad ću nabrojati nekoliko termina koji su vezani za nauku. Dakle, svi oni koji misle da ja sad govorim nešto mistično ili da govorim religijski, nisu u pravu. Ja govorim isključivo sa aspekta nauke koju sam ja čitao. Dakle, postoje naravno i drugi naučni stavovi, ali budući da svako od nas pravi neki mozaik naučni, dakle, preko tih knjiga iz psihologije, pa evo do ovoga dokle sam danas stigao, ja sam napravio neki svoj mozaik i mislim da smo došli u tu situaciju da smo civilizacijski poništili ili potisnuli svoje vrednosti i koliko smo se udaljavali od svog prapočetka, toliko smo se udaljavali od kosmosa, ono gde je povezana naša duša u kosmosu je
jedinstveno polje inteligencije prirode. Sad će me mnogi optužiti i reći, pa on je rekao ono što govore Temovci, transcendentalna meditacija. Tačno je to. Dakle, ako išta su transcendentalisti rekli istinito, to je to. Da postoje jedinstveno polje inteligencije prirodne. Ali oni nisu rekli da je to Bog. Dakle, razlika je u tome što su oni verovatno nehtevši da izgovore reč Bog ili iz nekog drugog razloga rekli jedinstveno polje inteligencije prirode. Ali se to zove i drugačije. Dakle, to je čak i akaša. To bi rekli na istoku, u istočnjačkoj filozofiji. Ali polje nulte tačke. Ništa naučnije od toga nema. Polje nulte tačke pripada kvantnoj fizici. Kvantni fizičari dokazuju da to polje postoji i da je ono umno. Dakle, ako su naučnici dokazali da molekul DNK sadrži telepatske sposobnosti, zašto bi onda neko prostom logikom zaključio da čovek nema telepatske sposobnosti? A zašto ja ne bih mogao da pročitam tu misao? I ako se mi gledamo, zašto kažu oči su ogledalo duše? A vi kad pogledate čoveka, vi znate šta misli. Vi znate bar grubo šta misli. Da. Znate da li vas voli ili vas mrzi. Da li vas ignoriše. Dakle, potpuno je jasan stav te osobe, samo trebate u oči da ga pogledate. A zašto ovi ljudi koji lažu i trepću stalno da, na televiziji, gledaju, posebno kad lažu narod, ma ne pada im na pamet da pogledaju u kameru. Ne gledaju. Naši predstavnici i naši političari ne gledaju u kameru, oni stalno nešto trepću. To se uglavnom zna, da onaj ko ne gleda u oči ne govori iskreno, pa mislim da su se neke tehnike u međuvremenu i promenile i usavršile. Uče. Je li tako? Da, uči se i osmeh. Još jedan podatak koji je bio dosta intrigantan kada sam čitala vašu knjigu jeste da govorite da na planeti Zemlji postoje tri umna energetska polja, između ostalog područje Srbije, severno do Novog Sada, se čak nalazi u jednom od tih energetskih polja. Hoćete mi objasniti i našim gledalcima šta znači to? Mnogo znanja koje sam ja skupio nisu moje, naravno. Čak bi bilo zanimljivo da počnem da polemišem sam sa sobom i da kažem šta od onoga što znam. Nisam siguran da je tako. Ali u svakom slučaju, ne bih želao da neko izmistifikuje ni naša područja, ni naš narod. To bi bilo na štetu. Jako je opasno misliti da si nešto što nisi. Jako je opasno biti umišljen. Mi stalno čujemo da su Srbi nebeski jako, narod, je li tako? Imamo veliki problem upravo sa takvim stvarima. Dakle, ovo je dobro pitanje iz razloga opet energetskog. Mi ne poznajemo dovoljno energije, naučnici nemaju čak ni novaca, zato čak i kad bi imali novca, pitanje bi bilo da li bi istraživali to ili bi dali novac u nešto drugo. Ali u svakom slučaju, ako išta danas treba istražiti, to su energije. Zašto? Zašto je kosmos energija? Zato što postoji jedan niz koji je jako važan. Iz vremena proističe prostor. Iz prostora proističe energija, iz energije proističe informacija. Dakle, taj niz koji, sad sam ja rekao, onim redosledom koji ne mora da bude tačan, zato što ti nizovi mogu da se i prožimaju i mogu da radi obrnutim redom i tako dalje. U svakom slučaju, definicija vremena, koja nam ni u primislima, treba da se definiše vreme. Treba da se definišu energije, ne energija. Dakle, mnogo različitih energija postoji, treba ustanoviti koje su to. Ako postoje energetska polja, onda treba videti gde se one nalaze. Jer cela Zemlja je živa. Planeta Zemlja je živa. To je Nikola Tesla stalno govorio. Nije nam doprelo ni do svesti, a kamoli do podsvesti. Dakle, mi nismo svesni šta radimo majci zemlje. Uništavajući zemlju, mi uništavamo sebe, uslove za život. Nama svaki dan nestaju i uskraćuju nam se uslovi za život. Dakle, tamo kad bismo znali
da li su te energije postojeće, kakvog su tipa, na šta utiču, da li zaista postoje ili neko je izmislio, ne bismo došli u situaciju da na jednoj televiziji imamo recimo to da se s podsmehom govori o najdanovim krugovima, a da se onda na drugoj televiziji pojavi novo polje gde stanu ljudi, recimo 20 ljudi se tamo to i kaže ja se ovde napajam, ko zna koji mi je rekao da je to dobro, ali kaže super se osjećam kad odavde odem. Dakle, oni nešto misle da je to mesto energetsko i da se napaja energijama. Ali je dokazano da je svaki hram izgrađen na mesto energije. Tako da nijedna crkva nije izgrađena na mestu gde ne postoji energija. To je rađeno vekovima unazad. Da li su to radili rašljari ili bi to danas radili ljudi sa L antenama ili bi to radili sa radijanom 1 ili 2001 ili sa nekim drugim uređajem, ali u svakom slučaju ti hramovi su postavljeni na energetskim poljima i ništa tu nije slučajno. Ali bi naravno trebalo naučnici da priđu u tome i ne stalno da beže od stvari koje treba ispitati. Ne možete vi astrologa optužiti bez istine. Dakle, samo sa istinom, samo sa činjenicama možete vi da kažete da neko nešto ne zna. Ali ako znate, onda kažete šta to nije u redu. To bi trebao da uradi, na primjer, astronom. Ali bi došlo u jednu potpuno čudesnu situaciju da astrologija i astronomija znače isto. Da je jedno i drugo nauka. A kako može da bude nauka ono što je neistraženo? Kako se saznaje kod astrologa nešto? Pa najprimitivnijom metodom koji se zove posmatranje. A kako se saznaje istina kod astronoma? Pa najprimitivnijom metodom koji se zove posmatranje. Kako rade oni sa mikrokosmosom? Pa posmatranjem. Kako oni sa makrokosmosom? Pa samo posmatranjem. Mikroskop i teleskop. Šta mi to imamo? Sve posmatranje. Sve ostalo je zaključivanje. Čega se to mi igramo, naučnici? Evo, sad bih mogla, pošto se bližimo kraju večerašnje emisije, i da povežem sad sve ovo što ste rekli i da zaključim da smo svedoci svakodnevne medijske pompe, pogotovo ukoliko pratite strane televizijske kanale, konkretno mislim na BBC History Channel, na kome se svakodnevno emituju emisije u kojima se pruža informacije da će 2012. godina biti prekretnica za čovečanstvo, apropo posmatranja majanskog kalendara, znakova apokaliptičnih i ne znam šta sve. Kod vas u knjizi sam takođe pronašla tu famoznu brojku 2012. ali na polju promene misli. E sad, mene zanima vaše stanovište na ovu temu. Pa tako kako zamišljaju ljudi na zapadu 2012. godinu, mi ćemo je zaista izazvati i napravit ćemo katastrofu. Zaista, pošto ljudi mislima određuju svoju budućnost i mi zaista, ako mislimo da će se nešto dogoditi, mi to možemo i da izazovemo jer su misli izuzetno moćne. Ja mislim da ništa od toga nema. Važno je samo nešto u vezi sa tim, budući da sam ja napisao jednu knjigu Nestanak velikog brata 2012. pa pritom sam govorio u jednom dobrom delu i baš o toj godini. Ja smatram da ulazimo u jedan novi kosmički ciklus. Dakle, da će se dogoditi nova budućnost. Mi ćemo imati drugačiju budućnost, ali ona zavisi od nas, prevashodna. Ono što je jako važno u vezi sa tim reći da mi budući ne znamo šta je vreme, mistifikujemo pojam vremena. Zapravo, svi naši problemi su i psihosomatski problemi su vezani za to kakav imamo odnos prema vremenu. Dakle, ako smo vezani za prošlost, mi ćemo izazvati sukobe. Ako smo vezani za budućnost i klanjamo se budućnosti, isto tako ćemo izazvati sukobe, ali naravno i svoje razdešavanje. Jako je opasno živeti i za prošlost i za budućnost. Zato je potrebno živeti u sadašnjosti i tako što ćemo stalno raditi na svojoj duši. Ta naša duša treba da se oplemeni, a to znači treba da bude u istini i u ljubavi. Profesore Radišiću, bilo mi je zadovoljstvo što ste večeras bili gost s povodom televizije AS. I naravno,
bit će i dalje povoda da se vidimo, s obzirom da pišete i da, ovu knjigu, nastavak, knjiga, je li tako? Da, Kosmički dodir, mislim da, eto, bit će nastavak ovog iste priče. A vama, poštovani gledalci, mogu samo da preporučim, dok misli stvaraju kosmos, mislite isključivo pozitivno. Toliko za večeras. Ako neće, prijatno.